Dobar dan, srećan rad. Srećan rad. Dobio sam pismo, mail jednog vašeg tu komšije koji kaže da je ulica užasna i ja sam došao da snim. Užasna je, to je rupe na sve strane, skopano, dole ne može se prođe. Na sve strane, kaže da ste krpili sami. Na gore isto. I na to, prema groblju. Pa da. A Patraska je asfaltirana? Patraska, to je to. Pa je ona ne znam što se ja nema, dole kopali za cevi, menjali tekla voda, neasfaltirano. To je to Patraska na dole. A ovo je? Ovo je Đurešić. Odavno? To je odavno. Kad je asfaltirao, tada do danas ništa nije rađeno? Ništa. Vi sami, kaže, popunjavate rupu? Pa sami, ono iskopo. Stavimo pesak na opet i zađe. A tu će auto da se polom? Vidje se jedna dole, se iđi pa snimi. Da. Dole je kod ona drva, pogotovo tu jugo, ono gde je drvlje. Dobro, hvala, srećan rad. Ajde. Prijetno.